Srednju školu u Babušnici pohađa 224 djaka, kaže direktor škole Igor Rakić i dodaje da je školska godina počela na vreme i da se realizuju programi po planu. On dodaje da će ove godine biti realizovana i dva značajna građevinska projekta. Prvi se odnosi na adaptaciju i uređenje prizemlja doma učenika srednje škole. U pitanju je adaptacija prizemnog dela zgrade doma, gde ćemo dobiti još dve sobe, kuhinju sa trpezarijom, ušćemo grejanje u tom prizemnom delu, promjena PVC stolarije i još nekih sitnih radova. Drugi projekat je zamena stolarije, to je zamena vrata na ulazu doma učenike. Bila su stara neka vrata metalna, sada će to biti PVC stolarija. I eto te neke radove očekujemo otprilike do 20. septembra da budu završeni, kada ćemo eto moći da da radimo nesmetano. Mi smo učenike u domu upisali, malo sada postoji ta neka reorganizacija kad, je u pitanju, kad su u pitanju ti radovi, ali eto, do, do 20. ćemo rešiti sve te probleme i nastaviti nesmetano sa radom. Drugi projekat koji će biti realizovan je adaptacija srednje škole sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije. To je projekat koji finansira Kancelarija za javne ulaganja i po mojim procenima vrednost radova je preko 100 miliona dinara, što dosta toga govori koliko će to biti ozbiljan projekat. Ja sam i ranije već govorio za medije, ali se eto malo e, odužio taj projekat, jer i već 8 meseci su vršene razne dorade projekta i izmene, tako da smo evo baš juče zvanično dobili informaciju da, da je sve završeno i da se sad očekuju dalje procedura oko raspisivanja tendera, kasnije izbor izvedjača, rokovi koji tu teku i po nekim prvim proračunima da će to nekad krajem novembra ili decembra sve te stvari biti gotove i da, da počne se rad. Osnovna škola Despot Stefan Lazarević, prema rečima VD direktorki Ljiljane Stanković, ima 518 učenika u matičnoj školi i 11 izdvojenih odeljenja. Direktorka škole kaže da je u toku realizacija projekta sanacija fasade i prozorskih otvora na objektu Fiskulturne sale ove škole. Projekat je vredan više od 8 miliona dinara i financira se uz podršku Lokalne samouprave i Ministarstva državne uprave i Lokalne samouprave u saradnji sa lokalnom samoupravom uh, imamo i energetsku efikasnost, to je uh, projekat sanacije uh, fiskulturne sale, uh, fasade i prozorskih stakala i mogu vam reći znači, da smo izuzetno zadovoljni sa uh, saradnjom sa lokalnom samoupravom, to je znači, jedan od mnogobrojnih projekata koje su oni podržali uh, sa, na čelu sa predsednicom i sa njenim timom i još jednom ovako se zahvaljujem svima, znači celoj lokalnoj samoupravi što imaju razumevenje znači, za našu školu. Ova škola deo je programa povezane škole koje je realizovalo Ministarstvo prosvete. Za vreme letnjeg raspusta uz podršku kompanije Tigar Tires u dvorištu škole postavljena je letnja učionica.